političari, poštovani organizatori, hteo bih da vam se zahvalim na što ste došli u ovom broju da otvorimo 20. memorijal Goran Ličin. Ovim putem otvaram 20. memorijal Goran Ličević da se protekne u sportskom duhu bez povrede i neka pobedi najbolji. Žestoka berba, borba za prvo mesto i ubedljiva pobeda. Bravo! Još jednom vam hvala za devojčice prvih razreda osnovne škola na teritoriji opštine Brus. Trka je startovala, znači jedan drugi, treći stupnik. U Brusu se danas održava tradicionalni i jubilarni, ove godine jubilarni 20. memorijal Goran Rajičević. Pre memorijala u Brusu trčala su i deca iz Razbojne. Vi ste bili nastavnik Goranu Rajičeviću. Sećam ga se vrlo dobro, naravno. Kad govorimo o Goranu, uvek su posebne neke emocije ovako prisutne tu. Došao je u peti razred, sasvim onako slab, ali imao je figuru atletičara i prve korake koje je napravio na našem terenu dole, ja sam mu odmah rekao, a to je on više puta citirao kasnije, i čini mi se da ga to motivisalo za sve vreme koliko je se bavio, koliko je živeo u stvari. Motivisalo ga da napreduje. Imao je, čini mi se, kad sam ga posmatrao, samo noge, ruke i glavu sam od njega uspeo da vidim ovako kad se malo odalje od mojih očiju. Rekao sam mu, znači, prve te korake kad je napravio da možda bude izvanredan atletičar i čini mi se da su te moje reči večito njemu do kraja njegovog života i karijere bile prisutne u njegovoj glavi. Bio je uparan, sve ono što je postigao u atletici, smelo mogu da tvrdim da je lično njegova zasluga i njegov uspeh je samo njegov uspeh. Pogotovo kad je napustio našu školu, kad završio osmi razred, u Brus je došao i već je tu mogao da se izgubi kao atletičar. Međutim, opet mogu mom divnom drugu i kolegi Bogoljubu Jevtiću da zahvalim što je znao i on da prepozna kvalitete svojih đaka i podržava ga u tome. Po odlasku u Beograd, naravno, sve dok nije triumfovao na onom krosu studenta Beogradskog poljoprivrednog fakulteta, bavio se sam i sebi je bio i trener i organizator i podrška i pomoć. E, kasnije kad se uključao u sportske klubove tamo u Zvezdu i Partizan, onda je to bilo malo organizovano, bilo je malo na drugačiji način sve to organizovano i onda je već krenulo nekim drugim pravcem i pravcem koji je samo išao napred. Još nešto što bi hteo da istaknem ovako vrlo važno, Goran i ja smo se sve vreme, makar jednom godišnje, ili smo se slučajno viđali ili smo zakazivali sastanke i on je meni referisao. Pričao mi je i o planovima, pričao mi je i o svojim dostignućima u međuvremenu. I još nešto, prvi pehar koji je osvojio u Zrenjaninu na uličnoj trci Dani piva ili kako se već zove ta manifestacija, jednom prilikom u njegovoj kući, u njegovom domu u Strojincima poklonio mi je taj pehar u znak zahvalnosti ovako. Verovatno on mislio da sam ja eto tu nešto zaslužan bio za njegovu karijeru i tako. Kažete da ste često razgovarali sa njim o planovima. Kakvi su bili njegovi planovi? Kako je razmišljao?
mesec dana pre nego što je nastradao na Kosovu, u mom dvorištu u Strojincima, u dvorištu moga brata, sreli smo se, tu je neki koridor preko naše avlije vodi do njihovih vinograda i šljivaka koji su s one strane tamo u igroškom ataru. I sve vreme mi je pričao ono planovima koji su bili onda zapravo pripremama koje je imao za balkanski kros. Da li beš u Grčkoj ili u Albaniji, ne sećam se, ali uglavnom smo o tome pričali. I strašno sam se iznenadio tog 6. maja, Đurđev dan je bio, neko od vojnika koji se vraćali sa Kosova, prolazio je tu pored moje kuće u Razbojni, i kaže, poginuo je Goran Rejčević. A ja sam imao dvojicu Gorana Rejčevića. I jedan i drugi su bili na Kosovu. I sad u panici sam bio, pre svega što mi bilo žao, bilo koji od njih da je poginuo. A ovaj, kad sam čuo, kažem, ja sam se sledio. I onda sam počeo da okrećem sve telefone redom, prvo u Strojincima, po Brusu, jedva sam nekako doznao o kome je reč. I onda šok na novo. Eto, to je ta jedna tužna i ružna priča. Mislim, priča sa ružnim i tragičnim krajem. Kakav je bio kao čovek? Možete neku reč? Pa znate šta? Ja u principu nikada nisam razdvajao te dve stvari. Biti čovek i biti sportista. Meni je to nekako, ne možeš da budeš ni jedno ni drugo ako nisi ono drugo. Jedan aplauz. Se slažete s konstatacijom? Dakle, čovek i samo dobri, jaki ljudi mogu da budu i svuda uspešni i dobri na svim poljima. I na sportu i u nauci, i kao komšije, kao prijatelji, kao drugovi. To je moje mišljenje, ovako koga se držim. Trka je startovala, 800 metara, dva kruga. Trka je startovala, mladinci drugog razreda srednje škole. Trka je startovala. Trka je startovala, omladinke, trećeg razreda srednje škole, 800 metara, dva kruga. Trka je startovala. Trka je startovala, 800 metara, dva kruga. Thank you.